Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji govorimo o permutacijama bez ponavljanja. Permutacije bez ponavljanja možete veoma lako da rešavate, ali glavni problem koji se javlja je kada dobijete tekst zadatka da znate u tekstu zadatka da prepoznate da se zapravo radi o permutacijama, a ne o nečemu drugom. Inače, kad imamo permutacije bez ponavljanja od nekih n elemenata, one se rešavaju po formuli da je to jednako n faktorijal. Kako mi možemo da prepoznamo permutacije bez ponavljanja? Najlakše možemo da ih prepoznamo tako što u zadatku će biti dat neki određeni broj elemenata koje trebamo da kombinujemo, recimo dat od tih nekih 10 elemenata. Kad nastavimo da radimo zadatak, zapravo ćemo mi taj zadatak raditi tako što ćemo kombinovati svih tih 10 elemenata. Dakle, sva ta 10 ćemo da upotrebljavamo s tim što ne smemo ni jedan od njih da ponavljamo. I tako prepoznajemo da se tu radi o permutacijama bez ponavljanja. Recimo, ako imamo više ljudi, pa želimo da radimo neku kombinaciju sa njima, ljudi ne mogu da se ponavljaju. Ako imamo recimo 10 osoba i sve te 10 osobe hoćemo da stavimo u neki raspored da ih iskombinujemo, onda se radi o permutacijama bez ponavljanja. Ili ako imamo knjige na nekoj polici koje želimo da poređamo sve te knjige u neki određeni raspored, opet su u pitanju permutacije, jer ređamo sve te knjige i nema ponavljanja među knjigama, ne mogu jednu knjigu odjednom da stavim na 2-3 različita mesta na polici. Ajmo da uradimo jedan tipičan zadatak vezan za permutacije bez ponavljanja. Kaže, na koliko načina 5 osoba može da stane u red ispred kase? Dakle, ovde mi imamo 5 osoba, dakle, dato mi u zadatku 5 osoba, ja ću zadatak da uradim tako što ću sve te 5 osobe da koristim. Znači, sve osobe koje su mi date u zadatku, ja ću da ih koristim prilikom rešavanja, odnosno kombinovanja njihovog rasporeda i time zaključujemo da se radi o permutacijama. S obzirom da imamo različite osobe, to će biti permutacije bez ponavljanja, jer ne možemo da dođemo u situaciju da jedna osoba u isto vreme bude na 2-3 različita mesta. Dakle, mi imamo ovde nekih 5 osoba, možemo obeležimo 1, 2, 3, 4, 5 i njih ćemo sada da kombinujemo, da vidimo koliko imamo takvih razmeštaja da mogu da stanu ispred kase na različite načine. Rekli smo da su permutacije radimo sa svima njima, jedna osoba ne može da bude na više mesta, dakle to su permutacije bez ponavljanja. Formula za permutacije bez ponavljanja je p na p od n jednako n faktorijel, p od koliko je n, pa n je 5 jer imamo 5 osoba, to će biti 5 faktorijel, a to je jednako 5 faktorijel je 5 puta 4 puta 3 puta 2 puta 1, a to je jednako 5 puta 4 je 20, 3 puta 2 je 6, 20 puta 6 je 120, ajde napisat ću dole ispod. Dakle, 5 osoba možemo na 120 načina da rasporedimo da stanu u red ispred kase. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.